Džudisti iz Beočina pokazali su se kao najbolji na prvenstvu Srbije za starije pionire održanom u Boru. Nedavno je u Boru održano prvenstvo Srbije za starije pionire gde je učestvovalo 8 takmičara džudo kluba Cement. Od toga oni su osvojili 5 medalja, 2 zlatne, 2 srebrne, 1 bronzanu kao i jedan plasman na 5. mesto. Samim tim osvojili su ekipno od 48 ekipa 3. mesto. Faktički samo je jedna zlatna medalja falila da bi se naša ekipa bila proglašena najboljom, a mi smo razgovarali u studiju sa pobednicima ovog prvenstva Srbije. Krenut ćemo od Sonje Sičević. Izvoli Sonja. Ona je osvojila 3. mesto na prvenstvu države u Boru. Prvo, da li iznenađenje ili nije iznenađenje da ti budeš 3? Pa nije iznenađenje, zato što znam da ja mogu bolje, puno bolje. Od koja si izgubila ovog puta? Pa sad ne znam tačno kako se zove, ali jedna devojčica koju nikad nisam videla. Šta tebe očekuje u narednom periodu? Pa sad ja očekujem puno bolji uspeh nego ove godine. A sada ćemo pričati sa dva laka luzera. To je moja miljenica Marija Ivković i Jelena Blagojević. Laki luzeri, znači svoje sve drugo mesto. Prvo krećemo od Jelene. Isto kao i Sonja, ja znam da ste vas dve jedno vreme bili čak u istoj kategoriji. Da. I tu ste u vrhu. Od koja ste izgubila u finalu? Od Džin Tamare iz Novog Sada. Da li je to neka stalno što te pobeđuje ili? Ne, ja sam nju stalno pobeđivala do sada. I baš sada prvenstvo države u Boru, to se desi. Dobro, šta možemo očekivati od tebe? Pa da budem još bolje nego sada. Laki luzer i devojčica od koje ja najviše očekujem je Marija Ivković. Najbolja sportiskinja kod pionira prošle godine, ili tako? Bez poraza. Da. I sad, na prvenstvo države druga. Tako. Ko se najviše razočara što si ti druga? Ja. A sada oni najvažniji. To su dva dečaka, mislim, prvaci države. Vladimir Sapundžić, od njega smo očekivali kao otprilike od Marije Ivković. I od dečka od koga nismo očekivali je Kostić, takođe Vladimir, ali da? Ko je bio prepreka ove godine? Ove godine je prepreka bio Vučković Veljko iz Brusa. Njega sam pobedio na proglasavanje i u finalu Vatić Luka iz džudo kluba Niš. Njega nisi na proglasavanju, a? Ne, nego 5-0. Dečko iz Beočin sela koji je šampion države. Prvo, kako je bilo na prvenstvu u Boru? Bilo je dobro. Kako je bilo samo takmičenje? Pa, nije bilo teško. Tako lako biti prvak? Pa meni nije bilo teško. Vas dvojica ste već članovi reprezentacije, idete na balkansko prvenstvo. Šta možemo od tebe očekivati na balkansko prvenstvo? Pa ja se nadam da ću uzeti medalju. Da čujemo, Vlado, šta možemo od tebe očekivati s obzirom da te stalno proglašavaju, da si ti neki veliki favorit, pa da se nešto ne podigneš previše. Šta možemo očekivati od tebe na balkansko prvenstvo? Pa, medalju. Samo medalju? Pa pokušat ću da dođem do finala.